Socijalna fobija, socijalna fobija, više je od hobija, skoro parodija, ceo show razbija, u glavu zabija, socijalna fobija. Pumpica je tu, rakica je tu. Kafica, ovo je kafa, garantovano je tu. Nenade, dobrodošli u podcast Socijalna fobija, čekaj malo. Ovo je epizoda Bože zdravlja. zdravlja. Se desi ono tebi kad ti kreneš i onda samo kao omašiš, kad omašiš kao... Nije, ne. I onda fuck, ili okno bodeš kao onako, onda ide tamo. Da, kao... Ti kad omašiš rukovanje, to je najokvor, oboje su svesni. Nije kao jedna rukova, ti kao, ovo je... Ti bi ostane to 3 dana nakon toga. Budiš ti kao, znači radiš nešto i sam, ne. Nije srpski, tako se pozdravi ti. Tako je. Elem, dobrodošli u možda 6., možda 7., možda 8. Ali prvu koja će da ide, makar se Tako je, prva potencijalno uspešno epizoda podcasta. Koji su kupili noviteti? smo nove mikrofone. Novi mikrofon, nova postolja, novi kablovi koji idu za zvuk. U komšin laptop, ono. Znači, svaki Srpski savjet krasti. koji nam je dao neko na YouTube-u, ne na YouTube, gde smo? Mi smo na Instagramu i TikTok. Svako ko nam je dao savjet je bio u fazonu, mi smo bili hvala ti, mi ćemo to da uradimo. Jer se ne razumemo u zvuk, zato što šta? Nismo zvukadžije. Zvukadžije, da, tako moj ortak što je završio FDU, obradu zvuka. Kaže zvukadžije. Zvukadžije. To je slang, ne znaš ti, to je kod nas u branši. Mi smo sad zvukadži. Tako da imamo zvukovi... Čekaj, živjeli. Ajde, živjeli, dobrodošao ti meni. U svakom podcastu pijem rakiju. Da. Da, majka vidi. Spustio, da. Ne, nego zato što je ovo Srbija. Jesi ti familija koja ustane i drmne rakiju ili si familija koja, ne? Moja familija ima 3 faze razvoja. Znači, ima jedno drmne kafu. Dobro. Pratim razvoj mojih roditelja i svoj razvoj sada. I posmatram mog dedu, gde će moji da dođu uskoro. Aha. Znači, prvo ide roditelji kafa na prazan stomak. To nam je prvi nivo razvoja do neke 35. Pre doručak. Da. Ne, pre vode, pre dobro jutro, pre bilo šta. Onda imaš, oko 35. ti se već javlja želja da ti uz kafu popiješ i rakiju. Opa. I onda, deda moj od njegove 70. 67. godine, onda je bilo ono, lekar mi je rekao. Heroin. Ne. Rakija ujutru na prazan stomak, pre kafe, pre bilo čega. To mu je lekar rekao. Ne znam kako, svaki deda na Balkanu ima nekog lekara koji mu je rekao, slušaj. Sad šta hoćeš? Sad, odavde. A realno bolite kurac. 70, fuck it, idemo, brate, mili. Rakija, može, da, dobro ti je to. Mi trošimo, znaš kao, koliko ti imaš godina? Ja imam 42, ti imaš 37, da, ti si mlađan momak. Mi smo ušli u godine gde primećujemo naši prijatelje koji su se razvaljivali od droge i alkohola kao klinici, sad primećujemo posledice kod njih. Da. Sad primećuješ ne, ajde tikove što svi imamo mi svi tikove, živimo u Srbiji, mi smo tiktastična zemlja. Nego vidiš da kao, ovo mi je teško završi rečenicu. Ovaj ne zna sva slova. Ne zna ni ima fond reči 200. Da. I dobar deo tih reči, brate, razumeš, brate, razumeš. Ja kao, aha. Tako, znači rakija. Ja nisam rakija nešto gaj bio nikada. Sad jesam, sad sam prešao na vina, jel sam. A i to je faza sazrevanja. Kriza srednje godina, vina. Ne, kod muškaraca je, skoro mi neko rekao, kako sam sad malo omatorio, počeo sam da uživam u rakiji. Jer kad si klinac, ti si u fazonu da drmneš ko šot rakiju i kao, hoćeš to da uredi, najjači sam. I nije bitno koja rakija, može bude benzin, da. Može da bude alkohol čist, može da bude bilo šta god ima u kući. Sad sam bio na par sahrana u nedelju dana, sam bio na 2-3. Moje saučić. I dobra rakija je bila. Dobra rakija je bila. Sve si kažeš dobra sahrana. Dobra, ne, i lepo su, ali dobra rakija je bila. Mora priznam. Ko ti je omiljena, šta piješ? Sahrana, rakija. Ne, ko ti je omiljena sahrana, da. Ko je bolja od te dve? Ajde zaratimo s rodbinom. Ja, od kad sam došao u Srbiju, počeo sam sve više i više da poštujem, da. A gratis je ražao. Ne, šljivu volim, šljiva je baš dobra. Lozu mnogo volim. Loza, ali aj sad da se ne trkamo šta makedonsko, šta srpsko. Makedonija stvarno pravi lozu, mi šljivu ne umemo realno da pravimo, ali i nemamo je mnogo, ali loza nam je...
Mene Melem. kum navuko na Viljamovku, i onda sam ja pio Viljamovku, Tako i to je trajalo godinama, Aha. dok jednostavno nisam odlučio, a šta je koji kurac Viljamovka? Ko je to životinja? Šta je to? Da, i onda ide kruške. Jeste, posebna sorta Da, kruške. ako kažeš Kruškovača, svi te gledaju i onda moraš da i daš ime. Ko neku pitu da si je Kruškovač. Da. Da, evo, Kruškovač smo Da, jeli. bundevara. Da, bundevara. Ja. Jedino jelo koje ja ne mogu da jedem je bundeva. Što? To je moja omiljena bunda. Ja znam da sam izrod, Bundevaru. bilo šta od bundeve sem semenki. Nema šanse. Samo od semenke. A detinjstva. semenke jedeš, jesi ludi. Da, a od boraniju da mi daš. Jedem svaku moguću iznutricu. Mogu da ti nabrojim najbolje restorane u Beogradu, kafane sa iznutricama, sa... Koji ne znam, jedu šta nema u drugim sa restoranima. svinjskim ušima, sa škimbićima, sa jezicima, repujima, sve to Jeste. obožavam. Ti kad nabrojiš šta je omiljeno u gradu, zarati se na TikToku. Tako da... Da, ne, neću sada nikoga više Čekaj, ali bundevaru, nabrajam, ali ono, sve što je od bundeve. ne Valjda, možeš. moj deda je na selu imao bundeve Ti kad- i onda je bila bundeva malo, pa bundeva. sastavni deo bilo kog ručka i verovatno sastavni deo bilo kog dezerta. I valjda sam ono... Ti si odradio bundevu za Da, ceo da. život u prvih par godina i sad si... Moj život i Halloween. Da, ti si odradio. Da, ti kad dođe noć veštica, ti ne izlaziš. Kao ne, Danas smo kući. nemojte bundevu. Meni je drago što je Halloween došao kod nas, pošto... Bundevara night. Da, bundevara night. Noć bundevi. Noć bundeva. Zašto klinci... Oni vole maskembale. Al kad se van maskembala obučeš, ti si u fazonu, ovo dete... Znaš, ima problem sa disciplinom ili kao roditelji su ga razmazili, možda obuče šta hoće, ali kad je noć već, sad si Spider-Man, idemo, i onda ideš gradom i 30 Spider-Mana prolazi pored tebe. I ti si u fazonu, brate, ovo Spider-Man mogu prebiti. Eko, šta ima novo? Osim svega što se desilo. Ima neke stvari koje Ovo stare kosti ili stolice? na gitarata Vasko žabata. I jesi vidio šta nam je Ceca učinila? Ceca se zajebala, svakome to dođe. Da li? Ako nešto znaš, to je Da li se zajebala ili je ovo bio najjači prank u istoriji prankova? Ljudi, vidite ovo. Šta? Znači, Ceca, ja kažem, vi ne možete da pojmite kako mi percipiramo Cecu. Ko? Makedonci? Makedonci. Okay. Znači, kad sam bio klinac, najmanju na ulici si u prosjeku trebao da imaš jedan od 3 stanova ili jedan od 3 ulaza da ima Cecinu kasetu. Svadbe. Da. Mi smo znali frame po frame Cecinu svadbu. Mi smo znali kada Arkan vadi Dukate, kada puca u jabuku, kada se dešava jedno, drugo, treće. Mi smo imali doktorat na tu temu. Nisi bio dovoljno Makedonac ako nisi znao Cecinu, bar za moju generaciju, Cecinu svadbu na pamet. Znači, Makedoncima je Cecina svadba kao gorski venac za Crnu Goru. To. Moji su mesto Biblije držali ovako pored ikone Cecinu kasetu. Ajde, vrtimo Cecinu kasetu. Ja nikada nisam video kasetu snimka mojih roditelja, njihove svadbe. Aha. Ali Cecinu znam na pamet. Ljudi koji nemaju video rekorder su imali VHS kasetu Cecine svadbe. Da. Bože zdravlja, prvo kaseta, pa onda rekorder. I onda dođe gospođa Svetlana, ne mogu više ni po nadimku da je odmila. Ti si u godinama kada Bajaga postaje momčilo i kada Ceca postaje Svetlana. Znači, Ceca postaje sada, trenutno smo zahladnili odnese. Odnese ona zastavu. Nas realno tovari ko stigne u komšiluku ali baš smo makar imamo Cecu. Da, mi smo sitno dete iz komšiluka, svi te tovari i onda dođe Ceca na koncertu. Ja sam jednom došao u Skoplje, odavde, u posjetu tetki i teči sa ženom. Dođemo mi u Skoplju, nema nikoga na ulicama. Čak nisu bile ni moje sestre tu kod tetke, rekao, gde su svi, šta se desilo? Sam dolazio koji kurac, brate, ako ih nema. Ceca nastupa u Prilepu. I svi odaš. Znači, vozovi, autobusi, svi tamo, stala Makedonija, Ceca došla. I onda Ceca dođe i kaže, vidi ovo. Wow! Na gitarata! Iskreno, ne postoji trenutak u kome ti trebaš da otvoriš bugarsku zastavu. Ali bukvalno... Ali gledati zadnjih 1500 godina istorije. 1500 godina istorije. Nema trenutka kad je Bugarska bila okej s nekim. Car Dušan je ratovao s njima. Znači, toliko je stara priča. Brena nije u Bugarskoj helikopteru nije vadila bugarsku zastavu. Oni je dočekali i ona kao, imaš zastavu bugarsku? Ne, okej.
Da, kad izvadiš bugarsku zastavu, nešto ne valja. Da. Znači, nešto ne Fuck, valja. počelo je. Da, počelo je. Zajebo si se. Okrećeš se Kad vidiš te 3 boje u sladoledu, ti si pistać, fuck, krenulo je. Ali dobro, desi se svakome. Neko je još zastro sa zastavom pa se vadio, to znam da je bilo nešto. Nemo seti. Isto je bio koncert i dali su im zastavu i oni izašli sa zastavom i svi su rekli fuj, ta zastava je ta krpa je zla, naša krpa je dobra i onda su svi rekli ok, i onda se izvinjam. I ne mogu setim ko je, ali je bio kao na svetskom nivou, isto je tako neki... A najjači je Cane, šta je Power i rodilo? Brate, vidiš koliko je najgore, ti hoćeš da otpevaš par pesama u nekom gradu, nešto i sad mora znaš geografiju, istoriju, geografiju, ko mrzi koga, koje selo mrzi koga, koja zastava je čija, iz koje godine, iz kog veka, znaš, imaš ti te rasprave, to traje vekovima. Pa, realno, mi se zbunimo ponekad u kom s smo tobom gradu. moram da pričamo o nečemu. Ajde pričamo o nečemu. Ajde pričamo o nečemu bitno. Ajde nešto pričamo ozbiljno. Ajde pričamo ozbiljno. Slušaj, moram da pričamo, ja pričam o ovome sa svakim koga sam sreo u zadnjih me zna. Dobro. Ja ne pratim Formulu 1. Ti to znaš. Svi koji me znaju da ja ne pratim Formulu 1. Ja ceo život ne pratim. Ne, ja sam prestao, kad sam ja... Samo jedna mala digresija. Ajde. Ti ne pratiš sport. Ja ne pratim sport, tačka. Znači, ništa. Sport ne postoji u mom životu, to nije sastavni deo mog života. Zadnji put kad sam ja gledao Formulu, pisalo je Marlboro na fucking krilcu, znači toliko je staro. Meni Schumacher u glavi i dalje vozi. Tako da, istorija znači. Ali. Moje kumče ljubljeno me navuklo, pošto sam gledao F1 sa Brad Pittom i bilo je ono kao super film, oni kao skrenu levo i onda mi u kavu, ono sedimo u stolicama i kao, wow, vidi ga kako se kreće, pošto je dobar film. I onda on rekao, a ne, ovo je sranje, on prati Formulu, i onda se uredio. A film je sranje, nije tako u stvarnosti, rekao, ja, brate, ovaj film sa Brad Pittom, daj saberi se. Ja kao, brate, meni je sranje, znaš kako, znaš šta, mora gledaš pravu Formulu, znaš ja gledam pravu Formulu, dobro, aj makar pogledaj. Drive to Survive. Ja kao upalim 7 fucking sezona toga, kao reality show prate ove formule i ja kao, cool, ne znam ništa o tome, daj da vidi, upalimo prvu. Prva sezona se dešava 2018. Znači, korona se još nije desila, lepa vremena, svi smo srećni, svi su zadovoljni, nešto voze, ne znam ni ko su igrači, ne znam ni ko su to. Igrači. Trkači. Ne znam ko su timovi. Ali, evo, sada binge-ovo, sad znam sve o formuli, sad sam binge-ovo ovih mesec dana, ja sam najveći stručnjak za formulu ikada, pita me bilo šta. Od čega je skraćeno DRS? Nemam pojma. Drive resist... Ne. DRS je Drag Resist... Reduction System. Tako. I to je ono kad krilce urade ovo. To mi je omiljeno. Ali nije to, nego što oni imaju te timove. I ja osim... Znači, prvo imaš Ferrari i njega vodi Miki Manojlović. Tako ja zabavim. Tako ja pamtim ljudi, inače, pošto nemaš šanse da potrefiš imena, nemaš šanse da potrefiš imena vozača. Čekaj, to je u početku Binotto dok je vodio. Ja znam kako se zove lik, prati izlako Miki Manojlović. Znači imaš Miki Manojlovića, on vozi Ferrari. Zli Švarcika vozi Mercedes. On vodi Mercedes. Vodi Mercedes. Znači izgleda bukvalno ovako, rekao bi Švaba. Dobro, znači Švaba vodi Mercedes. I onda moji omiljeni, Haas. Aha. Haas je tim, znači, ko zastava da ga je pravila Kragujevac. Znači, oni su toliko tužni i toliko se trude. I Haas je neki proizvođač američki motokultivatora ili šta već. Nekih mašina industrijskih i on hoće da igra sve formule i oni se trude. Oni su, znači, koliko entuzijazma. Neki Gunter ih vodi. Da. I onda dolazi, i onda oni, ne možeš da popamtiš, ne mogu da popamtim vozače koji za koji tim. Samo se, negde upražnjeno mesto, svi onako idu, pa jedan drugoga, pa su u timu, pa nisu, pa ovaj ode, pa se vrati, pa niš, nemaš pojma, brate. Znači ima sad je jedan, što izgleda kao Joffrey iz Game of Thronesa, on je u Russell. George Russell. Tako nešto. Ima Gaslija sam zapamtio. Dobro. Gaslija zapamtio, ili izgleda kao ona iz Ice Age-a. Izgleda kao ona, a ne ona veverica, ona druga. Zašto niko nema normalne oči? Niko fucking Formula 1 od vozača nema normalne oči. Svi imaju ovako oči. Jer, brate, moraju pazi, imaju 2 retrovizora. Znači, samo ih gledaš kako... I svi su deca, brate, svi treba zvati socijalnu službu. Ti ja nemamo refleks za to nikada. Imaju 19-20 godina, voze 300 na sat. I svi su kao, da, cool, ja ovo radim svaki dan. Šta kupiš kad ti materina? I onda kad uđe u pit stop, ja tu motori, menjaj tu gumbu, to, tako je, brate, bili su z. A zadnji put kad sam ja gledao, pit stop je bio, on dođe,
On stane, on izađe, on popije kafu, on se ispriča s mehaničarima, ovaj kaže da ti odgovara utorak, on kaže ok, vrati točak, on sedne. Nemam deo ti ovaj sad. Ajde, Zamisli da naši trči do radi Ferrarija, pit stop. pita jel imaju nešto, da ga, on ode, vrati se, tako se ja sećam pit stopa, ovo je sad bilo, bzz, jako, ček, šta bi se one 4, ne, oni imaju jedan veliki u sredini. Ja bukvalno da se uparkiram, više mi treba da prešaltam iz prve u Ja sam rikverc. se toliko navukao, ja sam sad na ivici, moj 110 kila telo, u mojoj glavi je, kako bi ja mogao voziti formulu, brate. Ali tako su napravili celu jebenu seriju, da naprave neku dramu, izmontiraju, znači, zgarat nije tako, znači oni izmontiraju ovaj mladi igrač, da li će on igrač, mladi trkač, da li će on ispuniti očekivanje, onda on ispuni očekivanje, ti kao, ne, da li će uspeti, ali evo je ova trka gde je on 19. I on je 19. ti kao, je li to dobro, ali je 20, tako da jest. I onda oni vozi, na kraju se završi, 17. bravo, i on je srećni, svi srećni, ja kao, what? Svi su prva 3 se računaju. Ne, brate, njima je bitno, ako si 20, ako si 19, to je napredak, brate, još $2 milijarde da potrošimo i bit ćeš 16, jebem ti život. Tako da je, navukao sam se, imam još 2 sezone i sad ne znam da li, da li da to izbinđujem ili da onako doziram kao narkoman, što ima onako malo, da doziram, pa onda da dočekam sezonu pravu pa da gledam. Pa ako ne gledaš sezonu aktivno, gledaj, šta ti kažem. Meni je drago što se pojavio taj Drive to Survive. Ja se iskreno nadam da pritom jedan od najjačih podcasta u Srbiji, Srđan i Paja, koji vode Formulu 1 decenijama, jedva čekam, da će videti tvoju asocijaciju Binota sa Mikijem Manojlovićem. Brate, pogledaj ga, isti je. Znači, ja sam vidim Miki Manojlović, brate, i svi pričaju 4 jezika, i svi su pametni, i svi su bogati, i samo što kukaju. Ne radi mi kočnica, ne radi mi motor, crkla mi guma, jebe ti život, 3. smo, htjeli smo budemo prvi. I onda, taman ima onaj deo, pošto, kako se zove, što je bio prvi, kao musical, Hamilton, Hamilton je bio prvi, i onda on prestao bude prvi, i onda je upao Red Bull. A Red Bull vodi neki lik, brate, koliko bi ga tukao. Znači, kad god ga vidiš kako... Dobio je otkaz, da ti spojlujemo odmah. Ne, svi oni dobio otkaz, brate. To koliko je njih dobilo otkaz, to ne vrlo. Znači, on je, tako je, ima neku muljavu, foliransku facu i onda samo u jednom kadru, on oženjen sa Spice Girl. I ja kao, evo je, Spice Girl, brate Vili iz Žada, kao, ovo je Spice Girl. Ja kao, ko je od njih? I onda... Ona, jedna od njih. Ali kao, brate, kako sa ovom muljavom facom Spice Girl? Tako da, nešto ima u toj... I naravno, svi su 1,7 m, svi su ko džokeji, svi su onim formulicama, i onda vozikaju oko. Tako da sam naučio par stvari. Prvo da se to dešava u Baku. Dobro. To je u Azerbejdžanu. Jedna od lepših staza. Jedna od lepših staza. Pa izvako zatvor, brati, ogradu sa strane. Ne, Baku je fantastičan zato što je u delu grada koji je zaštićen pod UNESCO-om, to su neke vekovima stare zgrade. Samo si Grand Prix Ohrid, brate. Da. I naravno, moj mozak se ovog prešao, ovo u Beogradu bi bilo super. Mi bi kružni tok oko Ušća, pa ga obrću tu. Napravili bi tunel kroz Kalemegdan, brate, da idu kroz Što da ne, kroz Slaviju, kružni tokić idemo sve. Ne, drago mi je da postoji Drive to Survive, jer u jednom trenutku sam, mislim, jedini fazon u Beogradu gledao. Ja to zovem Drive to Survive, zato što se rimuje. Ali, navuko, znači, za mjesec dana ja sam postao čovjeka koji ne zna da vozi kola, do lika koji moj mozak ubedio da bi ja, ako bi sad seo u formulu, ako daš mi Haas ili Williams, sve znam sad, Williams da sedne i daš mi onaj volan, meni ne treba onaj dugmić. Nimaju dugmića. Analogno, ti prva, druga, rk. I imaju one papučice pozadi, tako da znam to, jer sam igrao Sonic. Ma ti bi to na menjač ko Sena svoje vremeno. Prva, druga, 3., 4., čekaj, 5. Jel imaju rikverc formu? Imaju, okej. Rikverc. Da, imaju rikverc, pa idu rikverc kad se ne prikucaju. A kad se prikucaju, kako je to hoću kažem zanimljivo, ali veoma opasno. Je. Ali stvora ima onu kacigu i balaklavu ispod. I najvažnija stvar na formuli je Oreal. Da, imaju ono, ne znam kako vidio kroz ono jebam. Pa realno im smeta, ozbiljno. Pa zato i svi imaju očiva. Da. Kad te muka natera. Da. Tako da, na to sam se navukao. Znam da ti pratiš formulu i drago mi je što mi nisi Kenjao mnogo što ne znam ništa. Ja znam ljude kad kažu, kako ne znaš, ja te gledam, ja stalno gledam. I što nisi jedan, i to si ti meni, hvala. Ne, ja formulu baš, malte ne od detinjstva gledam, a tast me kasnije to je žena i tast su me navukli na MotoGP, ali on mi je sagovornik sve ovo vreme.
na tu temu, da to komšija Burgija nešto. Lelea se trese sto, hoće probio Čekaj, to se trese sto, čekaj. Ti ne osjećaš kako se trese sto? Ne, komšija renovira stan. I ja imam neverovatnu toleranciju ka komšijama koji renoviraju stanove, zato što ja sam, jezda je sad pola 8. Komšija renovira zgradu, ne stana se trese ovo. Burgija dole nešto. Ne smeš da kenjaš komšiji kad renovira gajbu, ako si ti nekad renovirao gajbu. Onog trenutka kad ti renoviraš gajbu, ti si izgubio pravo da kenjaš bilo kome za vijek vijekova. Tačka. Svako je nekada renovirao gajbu, imaš da ćutiš kad komšija renovira gajbu, nije bitno šta. U mom ulazu ima 90 stanova. Ok, ti smeš da sereš, ti ima imaš 90 Viber komšija. grupa gdje ja mislim ovako ljudi stoje sa već unapred template iskucanim porukama i čekaju da se nešto desi u zgradi. Svak čuju, bzz. Nekome, kao Švajcarci da smo, nekome padne čep od flaše sa stola dole, Plastični. neko ko je baš bio bezobrazan pa ga je skinuo sada sa one vezice i padne i eto ga neko. Pa dobra komšije. Dokle ćemo Da li- da trpimo torturu čepova? Tako je. Dokle neće da se poštuje kućni red? Kakav kućni red, čoveče? Živiš u hotelu s 90 stanova, brate. Znači, to kada vidim, i naš narod, i da završiš smenu u 6, u ovom divnom nam gradu, ti dođeš kući, daj Bože, u 8:30. Ti dok večeraš, kada pustiš veš mašinu, kada, ne znam, da Mora kupiš ove... A šta, ti živiš lemaš jedno onih dete, flis dok dete papir lema zgrada? tebe, to je buka, to sve generiše probleme, to kakav kućni red, čoveče. Nemojte, molim vas, da bijete svoju decu između 3 i 5 da ljudi spavaju. A ti živiš u jednoj flis papir zgrada pa se čuje ono kad prdne komšija 3 sprata Ne, ispod ili... zgrada je kvalitetna. Zgrada je... Ali, stvarno ima ljudi koji, eto, imaju, poput mene, centrifugu koja spomeri, brate, pločice, pomeri I niš sve. veš mašinu, ono. Da, centrifuga mi je malo onako... Imamo od onih uskih veš mašine i kako god ti dole da je namjestiš, To nju izbaci iz težišta, a retrogradni Merkur, a ne težak veš. I ja se danas ne osjećam kao da mogu da puštam veš. Je ovo šareni? Ne mogu danas šareni. Znači, pustite me. Neću danas da radim. Što si prljao? Što si prljao, Klošar? Ali stvarno ima i komšija koji su stvarno poput ovog koji nam trese astal. Ne, završit Završit će on. Ja sam u fazonu, veš mašine, ajde sad to, ali ljudi se, mlađe generacije se ne sjećaju, evo ga ono u moje vreme. Jer u moje vreme, bukvalno naše vreme, kad smo bili klinici, ti nisi imao novu veš mašinu. Ti si imao veš fucking mašinu, šta je tvoj deda kupio, jebi ga. Šta reći? Šta radiš? Žvaka mi je u protezi ostala zaglavljena i pokušavam od početka da izvučem, ali onako elegantno se ne vidi. Ko da pljugaš nevidljivi kurac. Si uspeo? Jesam. Živjeli. Ja sam imao veš mašinu od babe koju sam nasledio kad sam počeo živim sam. Bila je Gorenje, naravno Gorenje. Stariji od Tita. To je bilo ovako debeo lim. Znači to sa tenka kad bude rashodovan, oni seku i kažu ovo će bude veš mašina sada. I na kraju ta veš mašina, creva su, ja sam nju popravljao do programi, samo manuelno ih zaustavljaš. Pošto ima onaj točkić. Ja se sećam dalje točkić kad vrtiš pa se čude. Da, ima onako sef da otključar. A sad taj točkić u nekom trenutku treba da stane kad se završi program. I on ide tak i kao stane. Ova moja nije stajala. Znači ona može, ako je ne zaustaviš, beskonačno da vrti. To i dalje pere. I onda si morao ako da čekaš kada će doći do posljednje i ako uđe u novi program, gotovo. Imaš još 3 sata. Bacuj beli veš. I počela su creva da već ono poistrulila sva i bio sam u fazonu, ok, doživjela si 70. vreme da te zamenimo. I zvao sam ovi što otkupljuju kao, bilo je pre 15 godina akcije u Srbiji da se otkupljivala sva stara tehnika, elektronika, dolazili su i davali su pare za to. Nice, što si dobio? Došla su 2 mučenika da iznesu tu veš mašinu. Oni nisu mogli da je podignu s mesta, da je samo onako izmeste malo. Ono je bilo ne teško. Ono je bilo, ja nemam... Meni je toliko bilo žao na kraju. Da im nisam uzeo pare koje kao mi dođu za tehniku, nego se ja njima dao po 2000 dinara. Ujebote.
Pre 15 godina. Da, zato što su ljudi, ja sam... Šta je 2000 dinara pre 15 godina? Ti si morao da platiš kombi realno da ti uzme i odnese negde. Što bi me koštalo toliko. Prvu reku da baci. Meni je toliko bilo žao tih ljudi. Oni nisu bili znojavi. Oni su proklinjali dan kad su počeli da rade to zbog moje veš mašine. Tako da, sad sam srećan, ova se ljulja, ali je bar lagana. Ono nije se ljuljalo, Nikola, ono... Mogu si da ubaciš koga hoćeš unutra. Ne, oni su bili super i radili su zauvek, ali gledam sad, ali kad god upališ veš mašinu, samo viš brojilo. Tornado pravi. Veš mašina, to usisivač je bio direktno povezan sa televizorom. To se sećam, Sloboda Čačak i ta ekipa. Sećaš ti toga? Upališ usisivač, krene TV da radi. Ali direktno povezano s televizorom. Da, bukvalno je delo kod da idu tačno si znao, kad komšija usisave, sve više da gledaš fudbalsku utakmicu, samo igračka ne da. Ali ne vuče dobro, kaže, Ljubav prebaci na RTS. Prebaci na RTS, bukvalno, nekakvi prebaci, bre, nije to bilo daljinasto. To napraviš dete, pa ga pošalješ, ili promeni kanal mali. Ima ti, Znaš kada ćemo mi da dođemo do ove nove generacije kroz naš podcast? Nikada. Nikada. Mi u naše vreme. Bila u nama veš mašina. Ova generacija će da sedi u hologramskim sobama sa VR cvikerima i govorit će, kad smo mi jurili Delulu. Labubu. Labubu, se Labubu zove, nije Delulu. Delulu je u mojoj glavi, Labubu. Ne znam, što svake godine, to sam primetio, sad imam dovoljno godina, da pratim, svake godine, kao ono, precizno, postoji jedna letnja izdrkotina, kako ja to zovem. Znači, ove godine je Labubu. Dobro. Prošle godine je bio jebem li ga šta, pa si imao ono, neki fidget spinner, neki Pokemon Go, neki šta god igračkicu koju svi moraju da imaju. Čekaj, evo ga, ajmo uživo u programu, Nenad Šmrče. Ajde. Brate, meni je lakše kad znam da ti možda dišeš. Ako ti crkneš u ovom programu, ako ti... Molim te, objavi taj video. Ja objavlju... To ti je prilika viralno da odeš odmah instant. Mrtav, znači onaj Kirk i Nenad. Znači, ta dva ovako ću spojim. Kažu da čovjek nije umro. Neka, to kaže svakoga. Elvis je dalje živ ako ljude pitaš. Da, skoro mi je izašao klip na TikToku gde neki lik sad tvrdi da Arkan nije umro, a sad imaš milion teorija o Arkanovoj smrti, jeste ili nije, kipar, gluposti i to, ali lik, znaš kako je dokazao da Arkan nije mrtav? Stoji čovjek iznad njegovog groba sa metal detektorom. Ko Robocapa da traži ispod. Terminatore, ti li si jebate? I ovako. I nema, kaže, ništa. I dokazuje lik. A to je to. Da, tako je. Ja volim, ima cela, kako kažemo, podgrupa ljudi koji obožavam, koji idu po Engleskoj i tako tim srednjovekovnim državama, njivima i poljima sa metal detektorom i onda pi, onda nalaze novčiće, zlatnike. Ja sam na ivici toga, ne zato što bi ja tražio zlatnike, nego fuck humanity. Zajebi u prirodu. Da. Sve što hoću u životu da čujem je šum vetra i pip. Gde ćeš, Ljubav, idem da zaradim. Ti bukvalno hoćeš da čuješ šum vetra i pip. Treba te stavim u urgentni centar u komu, ali da bude promaja. Da mašina da radi pip. I onda kad nađeš nešto i ti, sestra, uspeo je. Za ovim je traga od... Je li to Atlantida, Nenade? Je li to Atlantida? Primetio sam da previše pričamo ova veš mašina, ovaj usisivač. Samo za kraj, da se oprostimo od tih tema. Gase MTV, brat. Šta Gase MTV. By the way, da to još postoji. Da. Gase ga kao bye, nema više. Kad sam zadnji put upalio. Ali ja sam odrastao na MTV-u. I hvala mojim roditeljima, evo, draga majko, hvala ti na MTV-u. Stvarno, MTV je nama goreo od jutra do mraka. Upališ MTV, muzika piči, slušaš dobru muziku, postaneš u neku ruku bolji čovjek zbog svega toga. Naučiš je engleski. Tekstove pesama. Ne, MTV je bukvalno za našu generaciju bila jedina opcija. Imao si rat na svim kanalima i onda MTV Welcome to the jungle i te stvari. Tako da, MTV. I onda MTV-u se desilo nešto. Internet. Desio se internet. Ne. Desili se MP3 se desio, to se desio. Postojala se i posle toga, tipa Viva je postojala i ostali kanali na kojima se slušala muzika, ali MTV je postojao reality program iz nekog razloga. Zato što u nekom trenutku si skapirao da imaš YouTube
za spotove, da imaš MP3 torrente za muziku, a pre toga ti ubaciš VHS kasetu. U moje vreme, Nenade, ti ubaciš VHS kasetu, pa upališ MTV i čekaš. I onda pustiš rekord, i onda snimiš, i onda pauza, i onda ne diraš tu VHS kasetu do sledeće pesme, i onda koju hoćeš, i onda napraviš sebi mixtape i onda to slušaš. A MTV, ako je bio u finansijskoj krizi, samo su trebali DM sad da iskopiraju i poruke na MTV-u. Zovu Draganu. Neoženjen, mlad, pristojan, kulturan, traži osobu za upoznavanje i druženje. MTV bi sada pršta od novca. Ti kapiraš smo mi u godinama, da se mi sećamo kad je bio MTV i onda u jednom trenutku je toliko dugo MTV postojao, da su rekli, evo ga VH1, gde ćemo pušta, možda MTV pušta pre 15 godina. Repriza. Za vas stare, da se sećate hitova. Ali MTV, rip MTV, ajde, hvala na detinjstvu. Ajde za MTV. Hvala, kogod je bio gatekeeper tih spotova, kako se kaže, administrator, nije, admin. Kogod je administo, svaka čast. Mora ti pričati nešto za MTV sad. Ajde. Moja majka, onomad. Svaka priča. Ne, ona je živela u Nemačkoj, školovala Dovedi Keva, se aj s njom da radim podcast. Sledeći dolazi, imamo neke goste pre toga, doći Keva. Kad bi dovoje tvoju Kevu, ona nijednu priču ne bi počela moj Nenad. Da, moj Nenad. Ti ništa nisi uradio. Ona bi bila, da, imam i Nenada. Da, ima onaj. Ona je, kako se zove, dok je živjela u Nemačkoj, snimala na VHS kasetama, što kažeš, sve moguće muzičke spotove. Šta je snimala na VHS kasetama? Sve spotove sa MTV-a. Onda, kad je došla u Makedoniju... Keva u Nemačkoj snimala tako. Da, kad je došla u Makedoniju, kad se vratili, znači nije bio ni jedan muzički inostrani spot dostupan u zemlji. Nekako je došlo do... Inače, makedonska nacionalna televizija se zove MTV takođe. Da, zove se stvarno isto MTV. Makedonska televizija. Da, preko mog dede su došli do moje mame, tada male devojke, rekli su, nama treba pomoć od tebe, kakva? Mi bismo da uzmemo tvoje VHS kasete. Zašto? Da puštamo sve spotove sa zapada kod nas. Aha. Tako da među prvim stranim spotovima su bili sa VHS kaseta moje majke na MTV televiziji. Znaš, kao kakva autorska prava, niko ne zna da postojimo, razumem. Čekaj, cijela Makedonija je odrasla na što je tvoja Keva hordovala VHS kasete. Tako je, u Nemačku. Su imali titlovi? Mi smo imali gastos verzije tih spotova. Ali svaka čast, Kevo, svaka čast, bravo. Svaka čast, bravo, mama. Pre neki dan u Maksiju, žena ispred mene, starija onako, gospođa, 92. kaže, daćete mi, molim vas, politiku. Ja mislim da si ovo dete koje je radilo na kasi zbunilo kad je rekla daćete mi politiku i dala joj politiku. Ja gledam, ona žena uzima one novine i setim se, vratio mi se film Prikinja se meni jednom. Mi na 1. maju. Stvarno. Kako te neke stvari vrati u detinjstvo? Ne, ali bez zajebavanja. Odemo mi smo išli na 1. maj kao da se ne vraćamo nikad. Da. Pre svega, nijedan 1. maj nije bio normalan. Da. Ja da pamtim da sam ga, te možda kad sam ostario, to je 2 sata događaj, odeš, zapališ roštilj, sad već kupujemo gotov roštilj. Aha, da. I to je to. Pojedeš kraj. Tipa, srednje i nakon srednje narednih 4, 5, 6 godina je bilo dan ranije, i dan kasnije. I dan kasnije, znači jedno od prilike... Kao da smo svi zaposleni. Da. To se slavilo. Kao da sutra idemo nazad u rudnike. Da, baš to. I onda smo obavezno išli na neke planine, najneopremljeniji ikada. Mi smo jednom otišli na Bukulju, tipa 7 uveče. Aha. Došli sa 2 automobila. Znači, bilo nas je 7, 8. Da. I jednim džakom za spavanje. Šta ste mislili? Uveče je bilo toliko ladno da smo mi pomrli od hladnoće. Ti sad poneseš hranu, poneseš piće. Jednom smo isto bili na nekoj planini, ne mogu ga setim gde, mi smo isto se posmrzavali, nikad nismo naučili ni jednu lekciju. Naravno. Svaki put, još smo, tu je bila neka rečica onako, postavili pivo tu da se ladi na onih -10 noću na planini. Pivo nam je odnela voda, nikad ga više nismo našli. Jednom smo
uvek angažuješ, nekako je na mene padalo uvek da ja organizujem stvari, Dobro. mrzim to kod sebe. Pa vidim, super si organizovao. Ne, kad god sam prepustio nekome nešto da organizuje, zajebalo On se. ponese 7 vreća za spavanje. Jedne godine kažem drugaru, ti za ovaj 1. maj spremaš meso. Ok. Lik je doneo 4 kila mlevenog mesa U kesi. u Ikea fazonu. Šta, kao veliku ćuftu? Ali mleveno meso ne možeš da vežeš ni u šta kad je samo mleveno meso. Mi smo pokušavali da ga sastavimo, da ga spojimo, da od njega ne... I ti sad napraviš nekako onu pljeskavicu, staviš je na rešetku i staviš... Mi smo se svi vratili gladni kućama, ko imao neki Snickers je Hoću pojeo. da vidim kako izgleda 4 kila mlevenog mesa kao... To je bilo u 2 kese po 2 kilograma, ovako samo 2 gomile. Ko Belivuk mesa. izlazi iz gajda. Šefe, rešeno je. Pičku materinu je živ. A ne, mi smo imali, ali to nam je dalje ostalo, brate, isto 1. maj, i kažem, ok, ajmo, koliko meso, i ti ubediš sebe, znači, nas 10 ide na selo, tamo će da roštilja, i ti ubediš sebe koliko nam treba, koliko nas 10, pa da, svako 2 kile mesa, da kupiš 20 kila mesa, dođeš tamo i ti izroštiljaš sve. Sve to se roštilja, to je lang, to samo stavljaš, skiljaš, to na kraju ostane Sve. 15 kila ostane. Sad me sve nervira kad odem negde. Vidi ovu decu, odvrnuli muziku, Mamu poneli jebem, zvučnik. poneli, ej. A sad nose one Bluetooth zvučnike, mi smo nosili svadbarske. Brate, mi nismo imali zvučnike. Ko Monty Python sketch, brate. Mi smo imali lika koji zna da svira gitaru. Ako si ide u muziku, moraš njega povedeš. I da mu kažeš, ponesi gitaru. I onda, da, neću sviram. Kao ću. Unplugged. Nemaš drugo, šta? Imao si kao, pojačaj TV na maksimum, možda se čuje u dvorištu. Da. Niko. Ne, ali jedino gore od toga je, ali to uvek imaš nekog seljanče na plaži, koji je poneo zvučnik i onda stavio onako ček i on sluša svoju muziku da mi svi čujemo. A to nikad nije dobra muzika. Nikad nisi bio na plaži i on pusti nešto dobro. Nego on rkne neki autotuner i ti what the fuck, hoću samo da umrem. Nikad nije bilo, niti će biti okej. Ljubim te, približi mikrofon. Ko da celivaš ikonu. Tako. Ko onaj lik sa tikom, jesi vidio? Meni je toliko drago što je taj lik toliko iskren i otvoren prema... Pa šta druga radiš? Prema svom Dobar dan, da li bi mogu da dobijem... Ali zavisi, on ima te religijske tikove, znači to veoma je ono ko šta dobije. Ali to mu je bio novi tik triggerovan u tom trenutku. Bog mu se javlja. To je prvi put uradio za života taj tik dok su snimali podcast. Mene je njihov podcast... Ne, neki ljudi stvarno su sasvim okej sa time što imaju... Tikove, generalno od Tureta. Ima jedna devojka koja ima kanal na TikToku genijalan. S njom je presmešno gledati, makar ne znam kako je njoj živeti, ali njoj i njenom mužu sada je predobro zajedno i sve pohvale što oni uspevaju tako da žive, da se raduju tom životu. Ja imam tik koji me nervira, to je ono kada stres u svetu i šire, što ga sad sve ima više, dosta je neki meni samo faca krene da se grči. I onda ja samo problem sve bradim, nešto sam kao, ovako neku facu imam. I onda me žena gleda i kao, šta reći to, šta te nervira sad ja? Ništa. Pustili komšije, veš mašinu. Sve okej. A pozadini ono, apokalipsa sada. Jebem ti život. Čekaj. Šta te sad trenutno najviše nervira, Nikola? Šta me sad nervira? Konačno, znači, umre Michael Jackson. Ja sam danas nešto razmišljao o Michael Jacksonu. Znači, gledaj kako se potrefile stvari. Ja sam razmišljao o Michael Jacksonu, jebem li ga zašto? Da, išlam da kupim ova čuda, naše predivne slatke tronošce. I onda sam bio, bla, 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 muzika, neko je vrteo Michael Jackson i rekao, brate, ovo je Michael Jackson, čovječe, kako ni njega muzu nakon smrti. I onda samo se setim kako je on umro, cela familija se sjatila. Ko hoće koji deo, ko je meni šta ostavio, nećete me prevariti, hoću svoj deo, znači sve živo, ono. Njegovo ime sad vredi, ja mislim, ono, podosta. Tipo, mogu da uzmu da ga nalepe na kartu mleka i to mleko može koštiti 1000 dinđi, ljudi će kupiti. Michael Jackson i dalje je ime ako se pravimo da nije radio šta je radio. Znači, nezvanično. I ja kao, evo te Michael Jackson, kako svi ono njega vuku na sve strane i toga, ja samo zamišljam celu porodicu, jer ih ima podosta. I svi su neuspešni, što se kaže, i vole te parice, osim možda Janet Jackson, ona je kao... Radila. Ona je nešto radila, da. Pošteno. Ostvarila se u polju, ali kao sad će to da je, onda će oni... Ali, ja razmišljam o tom, iskoči mi trailer za Michael Jackson film. Stvarno? Biopic su snimali.
ista ekipa što je radila Bohemian Rhapsody, tako da znaš da će bude sat vremena pevanja, pola sata priče i 20 minuta će biti izbačeno zato što svi znamo šta je radio. Dobra. Tako da, ali ide trailer, ja gledam i kao, ok, evo ga kadar iz trilera i kadar i ovo delo. I onda ide kadar to klinca što glumi Michael, rade ga dok je bio crnac. I onda ide kadar Michael Jacksona i kunem ti se, on ima Toma Zdravković nos iz filma Toma. Znači, stavit ćemo sliku tu, znači samo ima bukvalno isti nos. Kogod je radio nos Tomi u filmu, Toma je, ne. Znači, isto, ja sam pao na pot, tako da što se kaže, sve smo prvi radili. Znači, kad mi neko kaže Michael Jackson nos, u mojoj glavi nije veliki nos, jer ga ja znam od kasnije. Pri neki dan u marketu čuješ cjecu na razglasu, 1000 razloga je, kaže meni žena, ovo je ukrala Lady Gaga. Million Reasons. Pesma. Milion je više od 1000. Čekaj. Dodaj neku nulu, niko neće da provali. 1000 puta više od 1000. Ne, tamo ti piše, niko neće provali. Sviđa mi se kako mi svi imamo apsolutnu sposobnost za, kako da kažem, hiperbolu. Nisam siguran da li je to. Ali sve nam je najgore. Nisi jeo 2 sata. 2 sata. Možda ne jedeš danima. Ljudi štrajkuju glađu. Danima. Ti ne jedeš 2 sata i samo si uzmano, umreću od gladi. Umirem ti. Pa mi smo narod ekstrema. Ekstrema, brate. Sve. Mene šta fascinira ovih dana? Ekstremno me fascinira. Ajmo. Čime si fasciniran? Nivo šovinizma u nas Balkanaca. Šovinizam. Nikad neće prestati da me fascinira. Vekovnim prijateljima mi i neprijateljima. uspemo, šta god da muškarac zasere, da ga opravdamo. Znači, sad jedna od priča posljednja koja je došla do mene, teorija nova, da ti samo teorija TV. Ono što je izašlo sa Avu Jadinom, ceo skandal. Znači, čuo sam priču, da si ti video koliko sada Mirke ima na billboardima, u reklamama i na društvenim mrežama, kaže, ovo je sve namerno namešteno. Ja zamišljam Vujadina koji zove ovog lika, kaže, alo, brate, imam plan. Slušaj, treba mi nešto za Mirku. Za neku ulogu je treba. Ako ti nije frka, vidi, ne bi ja. Ali za žena pitam. Ali, evo, pitat ću. Da ga muneš ti 5-6 puta. Ne, ima ona... Znam, pitam ga. Stani, ljubavi, stani. Zbog tebe i ovo radim, ajde. Ne, zauzeta je ona, ja ću dođem, nije problem I nemoj mi te gej da se ljubimo i tako to, samo da odred... Ako ima istine, makar 2% u tome, da je čovjek uradio zbog toga. Kakav troja. Kakav, nema spomenik koji treba se digne tom čovjeku. To je najjača ljubavna priča u istoriji čovečanstva. Stavljamo ga na novčanicu od 1000 dinži, brate. Znači, Troja, Roma i Julija, predgrupa za Vujadina. Bukvalno. Svaki ono kao, šta je tvoj muž uradio? Moja, za 8. marta odveo me na večeru, kupio me cveće, a tebi Mirka šta ne može raditi? Ajoj. Uvijek mi je super, znači kad god je neko ekstreman po nekim stavovima, ne možemo, zabrani ove, ubi ove, prebi ove, ja sam uzmano. Šta kriješ? Šta kriješ, pička ti materina? Znači, kao kad vidiš krst, ovo retrovizor, kad neki lik okači, tvoje prvo pomisao nije, ja vidi vernik. Tvoje prvo je, šta si zasro? Pička ti materina, da misliš da će ovo da te opere. Šta si zasro u životu? Šta izbegavaš da priznaš? Pa to je ono što ja pričam u podcastu kad je moj čale dao 2000 evra. Ne u podcastu, bože, u nastupu. Pričaj u podcastu kad smo već. 2000 evra za crkvu. Ne, za kapelu pored crkve u Malom Leskovcu. Postoji Mali Leskovac? Mali Leskovac ti je tamo posle Stepojevca, jedno selo. Pored Velikog Leskovca? Ne, baš je daleko od Velikog Leskovca. Ta dva brata se nikad nisu upoznala. Oni imaju mali roštilj. Tako I šta tamo imaš malu katedralicu i piše... Da, to je jedan onako od uvijek bio pobožan i negrešan čovjek. Piše njegovo ime? Ma ne, piše... Nije, brate, tako je nekada bilo. Ti odeš, ti ubijaš, siluješ, popljačkaš, spaljuješ, rakaš, vratiš se, sagradiš crkvicu i rokneš svoju ikonicu unutra. I ne računa se, ok, smo na nuli, smo ta. Zato imaš crkve širom Evrope i hramove i katedrale i to, brate, odeš, zasereš, zasro sam. Da, zasro sam. Ajmo malo gradi, stavi zvonik, goler, ajde. Tako, da. Instaliraš antivirus i čao. Mi smo u tom Malom Leskovcu jedne godine
pravili crkvenu slavu, pošto je mala crkva, Pošto je selo, vaša crkva. uvek traže nekoga ko će da pravi crkvenu slavu. Ne, ti moraš da organizuješ crkvenu slavu za tu godinu. Crkva nema budžet i tako dalje. Znaš ti, ajde što ti imaš 37 godina, nego što si se naživeo 105. Znači, ti nisi imao dan za sebe. Ali slušaj ovu priču. Mi pravimo crkvenu slavu. Dakle, tu nemaš tu pozvane gostane i ti kažu ko je prosek, koliko se za tu godinu, za godine unazad, ko je bio trend, koliko se ljudi pojavljaju na toj slavi, jer imaju neku crkvenu prestoriju i tu brdo ljudi dođe. I sad mi računamo koliko je to u hrani, koliko je to roštilja, puta 10. Ko 1. maj, samo. I sad, a šta trebamo mi popet da donesemo? Pa valjalo bi da bude čorba, valjalo bi da bude supa, valjalo bi da budu sarme. Ko to da spremi? Moji odu u kafanu na Magistrali i poruče sve. 3 kurve. I sad, uzmu, ali bit će to u 2 popodne, kažu meni, Neno, ti ćeš da ideš po hranu. Za selo. Ja kažem, važi. Dolazim ja ispred kafane i sad vidiš konobari iznose, ali to su lonci ovoliki. Da. I sad ti da dođeš do Malog Leskovca, imaš jedan put magistralom, fazon imaš od te kafane 17 km ili možeš da ideš seoskim putima što je 5 km. Što kada voziš praznim kolima je okej. Ali kad voziš sa šerpama koje su do vrha pune sa čorbama, putevima koji su neasfaltirani. Nikola, ja jedno od najvećih životnih dostignuća smatram to što nisam prosuo ni čašu supe ni čorbe po tim putevima. Tada sam izrastao u najboljeg vozača, Drive to Survive da me zove, da snima dokumentarac o putu do Malog Leskovca sa supom u kolima. To je bilo ovako. Ti znaš da postoji film, sad si me podsjetio, Nadnica za strah? Ne znam. Bez zajebancije. Znači, ima francuska verzija i onda ima američka verzija i onda sad su radili remake, jebam ga isto francuska verzija, ali samo se dešava u Iraku. Oni u kamionima moraju transportuju nitroglicerin seoskim putevima kroz džunglu. To je moja priča. To je svoja priča. I onda ako se previše zatrese, bum, ode sve u kurac. I to je jedan od onako, film je gore, dole, ali ima tu u sredini, ta jedna, kad oni prevoze to, gde je napeto, gde je stres do ovde, gde ne možeš da veruješ šta se dešava, ti samo gledaš kako se to je to. Remake tog filma, Nadnica za sarmu. Nena da pošalju po sarmu, Ćale puni pušku ako prospeš, Pop čeka, gladno selo, a ti... Ali kreće film, Pop sedi onako na pragu crkve, kaže, treba pravimo slavu ove godine. Ja ću jednom da te provedem tim putem, ne znam da li je i dalje u tom stanju. Ne, bili su izbori i asfaltirali su. Ali to nisu bili uvale u tom seoskom putu. To je ono kad je kišna sezona, fuck it, ne znaš gde je put bio. To je odavde ti se nagne auto do ovde, kao da ploviš po Severnom moru. Bukvalno Nadnica za strah, to si uradio, jes. Tako da, eto. Brate, svaka čast, bravo. Ne znam ni koja je slava bila. Ne znam ni kako se crkva zvala. Tvog tate crkva. Da, zadužbina moga ćaće. Ktitor se zove kad je crkvica, tako da kod namešta. To je bila. Ma meni je traumatičan ovaj period godine sada. Znaš zašto? Novembar. Zato što žena moja kaže, ljubavi, sad je hladno, sad ćemo sedimo kući. O ne. Imamo par stvari koje radimo repetitivno svake godine. Čekaj, gledanje prijatelja? Ne, to je uz ručak. Aha. To nam je salata. Sitkomi su nam salata uz ručak. Ko da pravi salatu, pusti neki sitkom. Da. 20 minuta idemo. Tako je. Da. Drugo je, binđujemo pre svega Harry Pottera, znači extended verzije. To je sezonski, jes. Gledamo Harija, ovo ono, posle bude kao dobro, ajde za mene neka trilogija bude. Šta je tvoja trilogija? Pa ne znam, ja volim extended Gospodare, volim Kuma volim da gledam. Pravi Christmas movie, onako. Baš je ono, jedan lep, lagan porodična filmić. Priča. Da. I volim recimo da gledam i sad odi meni ime. Ti i ja ovako dvoje Mapetovaca, kako se beše zove ono dete? Jason Bourne. Jason Bourne nije trilogija, ali jako volim. Imaš 4, 6 ih ima jedan spin-off, ima serija Treadstone i imaš onaj TV film stari. Jedna od trauma mi je... Sjetio se. Da. Sad ćemo ljubav da igramo društvene igre. Ja sam možda izrod. Ja znam da svi ljudi oko mene vole da igraju društvene igre. Nikola, ja ne mogu da igram društvene... Nešto kad sam ja mogu da igram društvene igre? Dok kad su pravila bila,
baci kockicu I uradi to sa... i prebroj koliko ima na njoj tačkice i toliko puta se pomeri tačka. Tebi treba 12% mozga zato što moraš i da imaš neko pomeranje rukom i to je to. Da. Danas društvene igre Strategija. dolazi sa internom medicinom unutra gde kaže sad ćemo da čitamo pravila. Onda krene. Jedno, drugo, treće, ako, ne, zašto, ja nemam taj nivo inteligencije očigledno da popamtim ta pravila. Ja ne mogu to da igram, Nikola. Znam, zato što smo pokušali ti i ja da igramo, jer smo došli kod tebe i tvoja supruga ljubi majka cijel orman društvenih igara i ona je rekla, ajmo ovo da igramo, a mi smo preskočili, mi smo imali Čoveče ne ljuti se, što iskreno, ja mislim da Čoveče ne ljuti se nije bio originalni naziv te igre. Ja mislim da se ta igra zvala nešto normalno i onda kad su shvatili šta to radi ljudima, su rekli, ok, moramo stavimo ne ljuti se Čoveče na naslovnu stranu, inače ljudi da se pobiju. I onda je bio Monopol, malo Riziko i Jamp, da kažemo, ajde da to uvrstimo to. I onda je bila pauza od 20 godina i onda, bum, i samo je bilo kao, ovo je mapa, ovo je tvoj čikica, ovo je tvoj žeton, ovo je tvoja karta, ovo je tvoja kocka, ovo je tvoja kupa, ovo je tvoja zgrada, ovo je to, a onda ovo smeš da koristiš samo kad je pun mesec, ovo su pravila, ti nisi isto što i on je vukodlak, ovo je Hitler, ti si pao sa Marsa, ti terraformiraš Veneru, ti živiš ispod zemlje, ajmo sada svi, ko ume najbolje da pleše. I ti sam šta koji kurac? Sad imaš i QR kodove sa pravilima, čitaš, dijaloge, glumiš. Čoveče, daj mi pivo i kockicu. Ne, ali mi nismo napredovali, nego mi smo samo napravili pauzu od 20 godina, da smo mi non stop pratili, onda bi to bilo normalno. Da bi ubacio nova pravilnika, sad dodajemo ovo. Da lagano učiš. Ovo je kao da te iz obdaništa ubace u 3. razred srednje i ti kao, šta hemija, koji kurac, šta brate, ne znam da čitam, Tako da nisi ispratio to i onda ti sad je to čudno. A pošto smo u godinama i vremenski smo, kako kažemo, jedino što smo nasledili od mlađih je attention span, jer isto imamo 3 sekunde i onda kao, sad treba, nešto, i onda dok ja dođem na red proći će šta, sat vremena, dobro, aj sad ja ću gledam vas kako igrate. Mi smo njih toliko brzo stigli, što tiše attention spana. Znači, ovako, ovo nije loše. Koju to drogu, deco, imate, a? Da, ovo nije loše. TikTok, može, daj da vidim, a? Ovo ću da prihvatim. Sad bi, ajde kažemo da ovo mobilni, kao, bilo ono kao, Mladović, probaš mobilni. Mi kao, i nema dođe. Jesi gledao nekad na telefonu koliki ti je screen time? 43 minuta. Kako lažeš? Ne zajevam se, 43 minuta. Idi plati krov na nekoj crkvi da izgradiš, koliko lažeš. Znaš zašto? Zašto ja na mobilnom sam veoma malo. Na kompjuteru. Kakav loophole. 9 sati dne. Znači, meni komp stoji pored. Mobilni mi stoji pored kompa. Mobilni mi stoji pored kompa. Ali ja na kompu imam i TikTok, i WhatsApp, i Telegram, i Viber. Kako možeš da gledaš TikTok na kompu? A ne, ja ovako vrtim točkići. To je ovako, a ovo je ovako. I razumeš? Da, ali ja sam za kompom, radim nešto i ovdje mi se vrte neki youtuberi, neki kurci palci, ja to gledam, pa slušam, pa gledam, pa slušam, pa radim, iskočim je WhatsApp, iskočim je ovo i onda odem u krevet i 20 minuta pred krevet umjesto čitam knjigu kao svaki razumni čovjek koji želi da sačuva mozak, ja doom scrollem i tako sam došao do ovoga. Vidi ovo. Digitalni satić. Ne, brate, ovo je 30 evra Casio. I ja ga sad modujem. To je za mene digitalni, ne ovo je smart. Digitalni sat. Ne, digitalni, gledaj, ovo je Casio i cela fora na TikToku što sam našao. Imaš ekipu koja moduje, to se zove modovanje. I onda oni tako kupe sat i onda ga rasklape i onda kupe delove i onda potroše 3 puta više para na sat nego što bi trebali i onda sastave i naprave svoj. Ja sada uzeo novi cache i uzeo sam ove ekstendere ovde za konvertove sa 18 na 20 mm. Ovo je moj drive to survive, motherfucker. I sad sam naručio ovu pločicu ovde i naručio sam novi case i onda će to dođe i imam tamo, kupio sam onaj mali šrafciger i onda ću ja tako da sklapam sebi sat. Lep. Znači, Tony Stark, Nikola Simović. Lepo. I sviđa mi se ova boja, jer sam video mog Adam Savage iz Mythbustersa ima sličan sat, pa ću napraviti nešto slično o tome. I'm a scientist. Ja sam neko ko retko menja časovnike. I čarape, da. Menjaš satove? Da, baš ih retko menjam. Ja za života mislim da mi je ovo 3. Šta ti imaš? Imao sam ovaj sat koji nosim ovdje na ruci, mi ga je poklonio kad je odlazio iz
kompanije, moj dragi mi prijatelj Laza. Laza je inače neko ko me je naučio kulturi bureka. Znači, Jer Lazar kapira da kad napuštaš firmu, ti dobiješ sad, kupuješ drugima. Laza je obrnuo igricu i poklonio meni njegov, zato što mi se Samsung Smart ima točkić. Šta je u pitanju? Samsung? Smart neki Samsung. Da, ne razumem se, ali mi je vrhunski vrši posao, robusan je, metalan je. To kad me ponekad meri, uplaši me. Laza me je navukao na kulturu bureka. Ja sam imao burek, uvek imaš burek onaj ulici i to ti je to. I onda mi je Laza rekao, slušaj, postoje bureci i bureci. Postoje ovakvi bureci, postoje onakvi bureci, postoje dobri. Za mene je on burek guru. Znači, neko ko me vodi buru. On je buru. I skoro me je Laza, kao čovek, evo moram kažem pred kamerama, malo poljuljalo me njegovo prijateljstvo između mene i njega. Zato što mi je rekao, slušaj, Pičko. Ima novi burek u Beogradu i mnogo ga cenim. Idi, probaj. Teško mi je da izgovorim. Ajde, glumataj malo. Ajde, suze, vole to. Sa cepkanom butkicom i nekim sosom od nečega, ne znam da li su bile borovnice ili nešto. Lazo, volim te ja, ali... Puši kurac. Ali vrati. Šali se, ali ovaj satić mi je Laza dao, tako da... Čega, stvarno burek sa cepkanim i... Nešto je imao, neka sastojke koje prosto idu možda u Mišelinovim restoranima, Lazo, burek je... Ne može burek u Mišelin restoran, brate, nije dozvoljeno. Da bome. Mi smo sirotinja, mi nemamo ništa, mi imamo burek masni... Kiseo, sir, masni leba i čao. Napravljeno da ga ti ojedeš i odeš u njivu ceo dan. Ne 100 evra Mišelin restoran. Znači, nemoj da nam uzimate burek, nemamo ništa, brate, ništa nemamo. Ostao nam je burek usrani, ostavite nam usrani burek tu gde je, u sirotinskoj masnoj pekari, da ga uzmem, da ga izjedem i da odem da rmbačim ceo dan i ne razmišljam da li sam gladan. Znači, ako zagrizem papir, ja ni ne primetim. Da, papir je deo... Sve je masno. Trebaju ti vlakna, imaš i vlakna i masno, imaš sve, brate. Potpomaže variti. Znači, ostavi mi burek, jebote, ribizle i pičku mati. Znači, šta... To je ona fora, brate mili. Šta sirotinja jede... Ja vidiš koliko si se iznervirao, a zamisli ja se družim toliko godina sa Lazom i on mi to kaže. Cijela fucking planeta Zemlja, šta sirotinja jede, je da bi preživela i onda to postane nacionalna kuhinja i onda dođe neki kuvar i kaže, vidi ovo, napravi fancy verziju toga i to je onda njegovo. I mi izgubimo, brate, nije to. Sve su nam tako uzeli. Fucking real. Prvo su nam uzeli piramide. Ti misliš da su ljudi jeli suši zato što je, brate, ukusno? Ne, brate, mili, nego imaš pirinač, imaš ribu, snađi se, pičku materiju. Snađi se, sad je, brate, ono skupo. Sarme. Srpski suši. Ali, subota, ujutro, sednem ja, gospođa sedne, mi doručkujemo nešto. Ja kažem, aj gledamo neki lagani, cool filmić. Ja vidim House of Dynamite na Netflixu. I kažem, ovo je neki thriller, režirala ga Catherine Bigelow, koju ja gotivim... To sa Colin Farrellom? Ne, sa Colin Farrellom je Ballad of Small Players, kada je on poker igrač ili nešto. A to isto treba gledam. To je radio ovo je sa nekom nuklearkom koja dolazi. Catherine Bigelow ovo režirala, a Catherine Bigelow je moja omiljena rediteljka, zašto je ona režirala Strange Days, što je jedan od naošto padašnji film. I pustimo mi film. I to je toliko napeto. To je toliko zajebano. To je toliko, znaš kad film izgleda profesionalno i stručno i ljudi znaju šta pričaju i ti kaže, pola ovoga najvratnije nije istina, ali jebote, ali su usere živ. I gomila onih glumaca koje znaš kao, evo ga on je od onoga, eno ga on iz onoga, eno ga on iz onoga i onda ide i film ima tako čudan i dobar kraj da, evo, već prošlo 2 nedelje ja sam kao, wow. Stvarno, meni je tako delovalo kao toliko sažvakana tema. Meni je delovalo će bude onih trilera gde gledaš kao haha zanimljivo, ali su ga lepo napravili i onda na kraju se desi šta se desi i ti samo fuzon, okej, znači nije film onome što sam ja mislio će bude, nego je film ovome, okej, ajmo sada da razmišljamo o tome, evo već podosta. Tako da volim te filme, volim to drama. Ja sam sada drama. Ja sad u godinama kad me akcione scene više ne iznenađuju. Znači ja samo, bukvalno nalazim sebe kako, gledam neki akcijni film i onda samo preskačem akcijne scene. Ok, sad su oni tuku. Odgledao sam John Wicka za 15 minuta. Pas je mrtav, svi su mrtvi, a on je pobedio, ima novog psa. Ko reklame preskačeš. Bukvalno, John Wick, ovako meni izgleda John Wick sada kad gledam. On ima psa, ubili mu psa, on ih sve pobio, on ima novog psa. Mi smo odgledali, ja mislim, za veče novu sezonu Slow Horsesa. Čekamo da izađe uvijek posljednja epizoda i onda kao, sad sedim. 6 epizoda. 5 epizode. Ima 6 izašla.
Jeste 6. To čekao sam da bude cijela doglav. Da, i mi smo čekali, mora binge. sažvakali smo ga za veče. To nam je jedna od dražih serija posljednjih godina. Ja obožavam tu seriju, jer bukvalno vidiš da cela jebena ekipa živi 2 ćoška od studija. I oni, bukvalno, gde smo u Londonu, svi koji glume u toj seriji samo izađu iz kuće, dođu, boga, bla, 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 odu kući, dođu sutra, odrade isto to, oni snimaju, ja mislim, sezonu mesečno. Oni su za 5 godina spucali 6 sezona, bre, ono je predivno. Da, u posljednjoj epizodi u svakoj sezoni se završi, evo vam je sljedeća sezona, ovo će se već smo snimili. Da, već smo snimili, ali malo pauze. I svaka sezona je ista. Znaš onog lika iz prošlosti? Vratio si. I sad nas juri ti. Vratio se onaj lik iz prošlosti, sad nas juri. Jebem ti prošlost, uvek nas juri. Ali ako neko nije gledao, stvarno preporuka za tu seriju. Zašto je tako zanimljivo? I Gary Oldman je tu i glumi debelog Dr. House-a i svima puši kurac i samo jedi govna, napušava ih sve žive, a oni su svi kao Volim te serije gde su, imaš malu grupu sposobnih i onda ceo špijunski svet ne ume ništa. Da. I onda njih 4 kretena u prljavoj kancelariji. Sad ćemo mi ovo morati jedini da rešimo. Niko drugi ne ume ovo da sam da rešimo. Ili imaš možda 7 serije i filmova za kraj ljudima da preporučiš neki stand-up? Stand-up. Ti i ja nastupamo. Idemo u turneju. Nešto na Netflixu da pogledaju prvo. Pusti ti nas. Pusti nas, pa ne, osim što da, imaćemo našu turnejicu po Hrvatskoj. Da, imamo turneju po Hrvatskoj 28.9.30. Bjelovar i 2 dana Zagreba. Ali je turnejčina. Brate. Oasis mi. Bjelovar pa 100 km dalje Zagreb i onda nakon toga Zagreb pa idemo kući. Double bill, brate. Ali od stand-upa jesam. Ne znam kako se zove. Ostavit ću link dole. Riba, bukvalno punk rock stand-up. Dobro. Znači ono što je nekada bio punk rock, sada je to stand-up. Žena kida, razvaljuje, priča otvoreno o svom životu, priča otvoreno o svojim problemima, apsolutno je boli kurac za sve, šta mi mislimo, mnogo je do ja, ne mogu sjetiti kako se zove, ne mogu sjetiti kako se stand-up zove, jer moj mozak više ne radi tako da ostavit ćemo tu sliku i gledajte, mnogo mi se sviđa, da je baš hardcore. Like it nije me iznenadilo nešto tako. Eto, neka jave ljudi, ja to nisam gledao, mora i pošalješ link. Hoću. Stavit ćemo link dole. Si primetio da u zadnje vreme nalazimo na gomilu klinaca, na TikToku i to stand-up komičara, nemaš pojma ko su, krš neki snimci iz nekih klubova, razvaljuju kako im mozak radi. Razvaljuju kako razmišljaju na temu fora. Ništa ono, imamo pun inbox, ti i ja, šta smo sebi slali. Da. Tako da smo do jaja. Cool. Lepo je. Vidio, zvuk radi, kamera je snimila, socijalna fobija, ali će da ide na YouTube, da li ćemo uspjeti da ubacimo na YouTube? Valjda će da nas pogleda Bog, ipak je moj ćale platio za krov u crkvi Malog Leskovca. Valjda će Bog gleda Gazu, gleda nas dvoje, gleda Gazu, gleda nas dvojicu, gleda Gazu. I ono ovako gleda, Mali Leskovac. Tužna lisnica. Ok, da vidimo sljedeće... Jebam ga, nemam pojma. Za nedelju dana se vidimo, evo, moramo za nedelju. Nemoj da obećavaš, brate, ti obećaš i onda se to desi. Da. Okay. Hvala vam i ćao. Ćao, ljubim. Ajde, živjeli. Socijalna fobija.